Ćao, ćao Boki. Pusti malo da vidimo ko je Boki. Profluđix, rođendan kod Profluđixa. 17 suba, evo ga GTA 5, evo ga njegov burazer. Ima se, koji je zovu Mariju? Ćao, Ćao, radimo room tour. Šalim se. Koji je zovu Marku? Evo, ovo je njegova soba, ovo je dobio za poklon. Dobio za poklon. On je mogao debilizam. Ćao, alo, majmune. Polomit ću te. Đrviću. Ovo ne sme, ne. Moj rođak. Ovo je moj košija, mali. Evo ovdje. Evo ga ovdje WC. To je WC bez Ne vidi se. Malo se ne vidi. Ali to nije problem. Evo kroz dalje kuću. Ustani nećemo. Alo. Da zatvorimo vrata. Pa ćeš da igramo na smrt? Evo vidi ga. Ne znam. Igra GTA. Neca. Vište, ja i Jugo snimimo zajedno. Fanta i Coca-Cola. Ovo se sve popio. Da popije. Sve da bi za rođendan. Alo, snimi me kako pijem. A ne tad s ovim telefonom. Meni bolje slika. Mami tati kako ja pijem pastu. Šalim se. Ovo se dobija ista. Malo je mala soba, ali nije problem. Dobro za zezanje. Evo ga pištolj. Sranje, brate. Kakite vi. Klip traje više od 2 minuta. Evo dobio i ovo čop. Otišao nam je jedan najbolji drug. Tu je nešto iza. Šta ima? Čarape i neki. Nije čarap. Ne, dobro je pa nema više. Nisam zabio. Ovo kemisti što mi Jugo. Kakve sluške, GTA, vidi ga što vozi. Da, ne. Na telefon. To sam ja kupio, Da, to je on kupio ovu svesku i ovu buđevu čokoladu koju nećete. Alo, ima neki telefon da uključimo svetlo da pokažemo šta ima u ovoj WC. Imam ja. Daj svetlo. Sad će Đurđević da nam da svijet. Šalim se. Evo ga. I to u sobi, u sred sobe WC. Ovdje je Jugović srao. Ovdje sam ja morao malo da ispustim. Pa, okej. Okej. Bitno da rođendan slavi naš drug Bajn. Profluđix. Nije godina Profluđixa kanala, nego Profluđiksov rođendan. Razumete još na što mislim? Alo, snimi ovo što sam... Snimio sam na početku još. Kineska lopta, brate. Kineska, ali Ja sam mnogo zdravo. Izvinite što nisam izbacivao klipove 3 mjeseca, škola, temperatura i... Ja nisam bio bolestan. Šta ćeš, brate? Snimio sam Girbet. Ovo je mali Jugo. Kako? Ćao, Ćemo to da završimo. Ćemo završimo epizodu. 3,5 minuta od mene traje tebi. 28, 29, 29, 30, 31. Dobro, isto vreme smo počeli. Evo šta sam ja njemu doneo. Sveska Paris, melačna čokolada i ulovka. I koja je jedna od najboljih. Ovo je baš sranje. Da. Jezda kineska. Super. A ovo je telefon od Burozira Bonog. Dok ti neko ne uzme od nastavnika. Isti ko moj otprilike. Dobro, to bi bilo to. To bi bilo to. Ja mene dođe. Vidimo Profluđix! se. Ćao! Vidimo se. Ćao!